završili. Dobrodošli u još jedno izdanje MMA instituta. Večeras imamo još jednog gosta, ni manje ni više nego bivši i sadašnji šampion. I budući šampion KSV. Darko! Stošić! Živjeli! Malo pre popio 3 rakije, sad pije kao vodu. Kao sad sam fin. Daj, brate. Kako si, šta radiš? Kako sam, znači koja je ekipa, ne zna se na što će ispasti ovaj podcast. Znaš šta ćeš, brate, bit će do jaja. Samo da ti kažem jednu stvar. Ne pričamo... Darko, prestavi da pričaš o hrani. Mogu lepi kolači. Stvarno je težak zadatak da pričamo bilo čemu, jer ti ne izlaziš iz ovakvih emisija. Prošao si sve moguće teme. Da. Je li ima nešto da nisi pričao o tome, želeo? Pa nisam još jeo ovako dobre kolače. Čekaj, zato smo ih i stavili najviše. To ćemo malo kasnije, da je gledamo upravo malo, da nas mine želja. Pošto verovatno većinu ljudi zanima, pošto ne znam da li većina zna ili ne zna, da ste vas dvojica moji prvi treneri, mislim i tvoji isto. I moji prvi treneri. Da, tako da su mi počeli generalno kod Gage kod Rođe, to je bio sinonim za MMA u početku kao Gagi i Rođa. Tako da, bilo baš to lepo vreme. Kad prvog toga... Koliko si imao godina, izvini? Pa ne znam, ja sam krenuo sa možda 19 godina, tako nešto. 19 godina, sećam se. Tvoj prvi trening, prvi MMA trening, kad si ušao je bio u ODžK-u, gde sam naleteo... 18 godina si imao. Ne znam koliko sam imao, 18 Đole Rus ga doveo. Šta ti je rekao Gagi, brate? Gagi je rekao, ništa od njega neće biti. Znači, ja stojim iza toga, rekao sam, nema ništa. Rođe je rekao, dobar je, neka dođe. Tamo, vamo, i ti si me demantom u svemu. Čak si otišao i onaj, kako se zove u Americi, onaj UFC, kako beš? Pa tako, da, tamo gde ti nisi bio, da. Bezobrazno će jedan. Tako da, eto, uvijek je bilo zanimljivo. A sećaš prvog treninga? Pa ne znam, to je bilo u ODžK-u, to jest na Ofikinom stadionu, ali posle su prešli vamo u Akademiju na Karaburmu, tako da tu je krenulo intenzivnije. Ako se ne varam, prvi trening si radio sam. Ne znam, da, rolo si sa mnom, sećam se da... Bio sam tada krut, judo, koliko sam znao. Nije on znao da se rola. Da, ja sam samo na snagu. Ne, bacio me, sećam se, mislio sam ga završio na nogu. Da, na snagu sam išao, da nešto me oljuljo, ja ga, ne znam, ali mislim da si tačno ODžK-u kako je... Ali posle je bilo krenulo... Kako se osjećaš sad, pošto ja se sećam Igo, to ima 12-13 godina. Dobro, ti si izašao iz toga davno. Tebe znaju ljudi danas jako dobro, Kao što su tebe znali tad. Ja sam tebe tako mlatio i tu, kao to meni niko neće verovati. Pa dobro, imam slike neke koje to demantuju, ali možemo to da... Jeste, imam slike te, da, imam dokaz. Gagi krvari, ja bela majica krvava mi, majica Gagi dole, znači ja ga od gore gradnem pound, ja pred svadbu hoću Darku da prođem gard i ja mu gurnem koleno u jednu stranu, okliznem se ovako glavom u kolenu i zatvorim sam sebi oko. Kaže, Darko, nisi sam sebi, ja sam ti zatvorio. Da, imam slike, imam dokaz od našeg sparinga. Znaš šta, ako je neko ponosan na sve to, onda smo mi, kad imaš nekog koji napravi takve rezultate... Šteta, to meni uvijek bilo žao što to nije opstalo. Nažalost, u tom trenutku je to bilo baš teško i vi ste bili među prvima, vjerojatno, koji su to otvorili. Baš su uslovi bili teški, vjerojatno niste vidjeli tu neku perspektivu, ali eto, ispostavilo se da je to krenulo sve posle na bolje i šteta što to nije opstalo. Mislim da bi to bilo... Znaš šta, uslovi su bili stvarno teški u smislu da... Sve su sami finansirali, tako da... Da, ako se baviš trenerskim poslom, moraš da si baš non stop u tome i pored toga ti više praktično i nemaš nekog slobodnog vremena da se ozbiljno baviš nekim drugim poslom, ako planiraš da praviš ozbiljno rezultate sa klubom. A opet što nego ti si tip s druge strane, koliko ja znam, koji neće ni da uzme od boraca ni bilo kakav honorar, niti bilo šta. Čekaj, u to vreme su svi radili za 100 eura i šta da mu uzmeš? Pa 10%. Pa 10%. Ili 30 kao neki. Jedno pitanje, jesi čuo za selo Pukovac? Ne. Nisi? Kako se zove tamo ovo da si ti? Laćar. Laćar i Pukovac. To se zna da su najveće budale od ista dva sela. Kako bi niko nije čuo za Pukovac? Ovi su na jednoj strani, ovi su na drugoj strani. Pukovac? Da, Pukovac i Laćar, dva, mislim, imamo Zemac s jedne strane, imamo mi vamo neki naše drugari s druge strane. Čekaj, si ti najuspješniji sportista iz tvog kraja? Pa verovatno da jesam, ne znam. Pa da je dosta tu sportista
da kažem, izrodilo tu iz Laćarka i dosta džudista, pogotovo iz... Koji beše Judo judo klub. klub? Laćara? Laćara baš. Pa da, Laćarka. Baš dosta njih je otišlo iz judo Novi Sad, prešlo, dosta sportista je... Pa dobro, sigurno nije kad gledaš na globalnom nivou, ti si izašao iz juda, otišao na svetsku scenu. Pa dobro, sa te strane, mislim da jesam. Čak su mi dali pre par godina kao povelju, kao počastom, ne znam, građaninu sela, opštine Laćarka, tako nešto. Čega se sećam, Dare, kad smo trenirali, ja sam se još uvek tad borio i to je bio tvoj početak. Sad nije da tebe ja omalovažavam ili nešto, to je bio tvoj početak i mi krećemo i svaki put, ja sam u stand-upu sam bio dolje od tebe, gazio sam te, gazio. Odlaziš ti, to je neka recimo 14. godina, odlaziš za Holandiju. Jeste što sam često. Mesec dana si bio. Vraćam se kao da sam... Ja šutem low kick, a on... Šta, ja opet low kick, I tu si ti krenuo polako. Povišam se, da, ali sad je to nebo i zemlja. Sad kad vidim kakav mi je stand-up tad bio i sad, mislim, to je baš razlika. Sećaš se kad smo ti dali Željka našeg druga? A to je bila tad u tom trenutku... To je tad bila borba za mene, baš idealna, da. Borba za život, a bio si u svakom segmentu bolje. Ne znam da li sam 3 runde ikad imao teže, u smislu da sam baš samo... Što je zanimljivo? Baš sam bio za oko, mi se zatvorilo, šaku sam povredio, baš je bilo onako 3 runde jako. Ja se te borbe sećam kao sada, ja se sećam, to je tvoj početak, prva borba. I ti si rekao, mislim, to ovi mlađe ove generacije da znaju, ostavite, ne mogu više, pustite Betali. To je prvi tvoj meč. A znaš šta sam ja uradio svoj posljednji meč? To. Rođo baci peškir, ne mogu više. U Rusiji je drugi su situacije bile u smislu da možda je dobro da pričamo o ovom za neke klince koji budu gledali, koji neminovno budu bili u istoj situaciji. Prvi put se sigurno će biti, znači prva kriza neka koja stiže u meču. Sad je pitanje da li je to pre ili kasnije, ti si to imao u prvom profi meču, imaju svi, ali ti si baš sećam se, mislim da je to bila pauza između druge i treće runde. 2 runde, dobijaš stabilno na bodovi u svim segmentima. I dolazi pauza između runde, ti se okrećiš kao ne mogu više. To je to. Ne, mnogo je bio klizavo tamo, klizavo, znači podloga je bila... Znači imao sam priliku 5 puta da završim borbu, jednostavno, bukvalno smo se klizali tamo, tako da to mi je dodatno iscrpelo energiju. A koliko se ja sećam u to vreme da je on jako kratko trenirao MMA. Ne, ja sam došao sa idejom odmah, sam znao što sam hteo. Ja sam odmah rekao, mislim njima, da ja hoću odmah da radim profi borbi, to je to, da ne želim sad da prolazim amaterski deo i to. Ja sećam prvog amaterskog meča kad si to se dogodilo slučajno, to je bilo u Novom Sadu, borba protiv nasilja u Novom Sadu. I to je, sećam se neki dečko bio, nije teo da radi kao, nije teo da slavi kacigu, nešto tako je bilo, kao radit ćemo bez kacige, tako nešto je bilo. Da, posle si i žalio, posle si nešto žalio kad si ga pobedio kao sudije. Ne, bio je Grand and Pound, bio je prekid. Ne, ja se sećam, to je koliko si tad, možda 6 meseci trenirao, nisi dugo tad trenirao za taj amaterski. Ba manje, 3 meseca sam trenirao za amaterski, 6 meseci za profi. 4 meseca je bilo, sećam se. A 6 meseci za profi, tako nešto je bilo. I znam da si ušao u profi, da ja sam bio skeptik da si prerano ušao i da nisi spreman da se boriš profi. Dare, od tada je prošlo 12 godina. Ima još jedan stvar. Tad si imao pokušaj trash toka, prvi put sa Željkom Sarićem, nešto je bilo, ali... Ne, šta je to bilo? A zato što se Dare ložio na Vasu? Ne, šta je to bilo? Ne, u to vreme Vasa nije furo tu priču. Gagi mi je dolazio svaki trening sa pričom da se Željko povredio, da ga boli nešto vilica, da ovo, da ono. Ja iz straha da on ne otkaže borbu sam mu poslao poruku na Facebooku. Nešto, ti si mene govorio stalno kako on rekao da će me prebiti, vjerojatno si se zezao. Ložio se. Ne sjećam se, ali se nisam zezao. I ja sam iz straha da on ne otkaže borbu mu poslao neku poruku, bez veze. Preteću. Mislim, glupost, klinički totalno. Kako je odreagovao? Njemu je to bio motiv. Njemu to bio motiv, da, spremio se dobro. I super što je to tako ispalo, što je on spremio dobro i bila je na kraju super borba. I pozdrav za Željka, Željko je... Željko, brate, ti ne ličiš ni na jedno. Željko je izgradio pevačku karijeru. Da, Željko ozbiljan pevač. Elem dao je vrhunski meč, stvarno skidamo kapu, a opet značilo jednom i drugom. Jeste, da. Za prvi meč, mislim da niko nije imao takav prvi meč da testira sebe 15 minuta borbe. To je obično par minuta. Mislim, Tesla je tada bila stvarno, i to ste isto napravili, super. Tesla isto je bila najbolja organizacija u tom trenutku
na ovom podneblju, da kažemo. Da, pomerila je malo standard. Jebi ga, sad je sve to super. Ali, eto, nažalost, kao i svaka organizacija i sve ostalo, nije A opstalo. tad je baš bilo... Nisu ljudi, neće ljudi da ulože, da kupe kartu, da podrže to, da ne Znaš šta se nije promenilo za ovih 11-12 godina? Što? Svaki put kad si god video hranu, ti... Kao i ti kad si vidio rakiju, isto je. Dobro, sad si stvarno bezobrazan kad pređeš. Da, kad kažeš za hranu, sad isto dosta ljudi gledaju ono merenje kako izgledaš napucan, tamo svi kažu udare životinja, zver. Koliko ti teško pada da izbaciš, na primjer, da li izbacuješ uopšte slatkiše, pošto si teškaš, teškaši ne skidaju kao mi Pa nema lakše. potrebe da bilo šta, mislim, pazim sad da se nešto, da jedem svaki dan, ali... Ali svaki drugi. Ali samo mogu da uzem da pojedem, mislim, ovo šta... šta je Ništa ovo, mi to ne remeti, Ništa mi to ne remeti, tako da, imam sad 110 kila. Ma da, šta je to za tebe? Kako nosiš to? Pa dobro je, sad se navikavam baš na tu kilažu. Jesi sporiji, kako se osjećaš? Navikavam se sad, iskreno ti kažem, pa ću da vidim. Pa imao sam 104 sad protiv, na primjer, protiv Frajsa sam imao 104 kile, on imao 130, mislim, ono, baš je velika razlika. Kad radiš s nekim 120, 125 kila, 130, tu je razlika. Do 150 kila mi to podnosim sa 105 kila isto. Ali sve preko toga... A gde vidiš prednost kad staneš ispod čovjeka 130 kila? Gde vidiš svoju prednost? Svakome je ista brada, vidim prednost u stand-upu, ali kad neko dođe, kad te zakiseli... Manje opasan ono, jel spori? Oni su spori su, ja vidim sve, ali džabe ako je neko dobar u klinču kao što je bio sad, na primjer, De Vries, kad te nabiju za žicu ili kad legne dole na tebe, da ništa ne radi, umorit će te i teško ćeš ustati, a pogotovo nekog ko je odličan u tome i ko to vrhunski radi. Tako da to, ja ne znam, da li 20 i nešto tako. I nikad niko nije uspio da te obori da te drži na leđu? Pa kao ne. Čak sam i ovoga, ako se sjećaš kada je bila Tesla, Pančova, Kalajev, Rizvan Kunijev, on ti je sad u Eagle Championshipu, radio kontender, pobedio kontender. Prvak je u teške kategorije u Khabibovoj organizaciji. Njega sam, na primjer, on je tad imao možda 130 kila. On je bio stand-uper, zato sam ga i pobedio na kraju. To isto je bila borba 3 ruke. On bio stand-uper? Dosta je radio ste da bacuje high kickove. To je bio prvi, da kažem, veliki test, jer ste i ti i on imali ono tipa 3-4-0, trebao je nekom da ode 0. Čak si ti bio underdog. Pa bio sam. Bilo je ono... To je bila Srbija protiv Rusije. Jeste. Pobedili smo vas... Ti, Veli, vas, nije Srbija protiv Ukrajine. 3-4 borbe smo pobedili samo. 4? Kako, bilo je 6 uvodni smo... 6 uvodni smo izgubili i onda su došle 4 glavne i onda smo otišli na 4, izgubili smo ceo uvodni kart. Koji to kiks bio marketički, znači doveli Fedora koji je tada u najboljem, znači u ekspanziji i u Pančevu, u nekoj hali, 1000 ljudi. Znači totalni debakli. Da, oni su i organizovali sve to i naši finansijski su stali za toga, tako da je to moralo se ispoštuje, ali je bilo stvarno, šta ste da ti kažem, prvi veliki test, da je neko morala da ode 0, sećam se, ti si ga bacio možda jedno, dva put i posle toga je bilo dobro si rezonovao, pustiranje, troši se do jaja. Da, je li tako? Da, bacio sam stvarno dosta low kickova i pogodio sam ga bi jednom overhandom. Jeste. No, ubio si ga low kick, nije ni branio low kick. I kako se zove... Postavilo se da je on vrhunski borac, mislim, stvarno. Tako je. On, Prohaska, vrhunski sljedeći je bio Prohaska. Ko je dogovorio meč sa Prohaskom? Kako je još meč sa Prohaskom? Pokojni sada... Radoš, da. Ja znam da tad nije u tom vremenu nije bilo uopšte borbi, niti imao bilo ko da ti bilo šta zakaže, niti bilo ko imao bilo kakav kontakt, tako da Radoš je to negde kopao, ne znam, te kontakte i to, tako da su mi ponudili Prohasku polu teškoj i to je ispalo kako je ispalo. Išli smo baš ja, Đole i Rođa smo išli na tu borbu, baš je bilo brno, baš su me doveli mečke na rupu, to se vidjelo odmah. Čekaj, bila priča pre meča, pošto je Veli radio s njim 2-3 meča pre, je bila priča Veli ga je dobio ili je bilo samo ideš, ne znaš ni s kim se... Ja tad nisam ni znao da se Veli borio s njim, ja tad nisam imao
Da li postoji Instagram, YouTube, da li sam gledao, uopšte to nisam bio. Facebook. Ne. Imali smo Facebook 3000, brate. Kako je bilo, brate? Veli je radio sing, tad je bio normalan. Bio 8-4. Tad je bio normalno. Tad je bio normalan. I onda se pojavio duplo već. Ne, pojavio se stvarno... Što se drogira? Da. Ne znam. I šta se dešava? Brate, pojavio se Superman. Ozbiljan borac, koga grade, znači, to je to. Da li je mućka u bočicama? A i da nije ništa mućko i sad izgleda kao monstrum, a bojiče su u UFC-u da testiraju non stop, tako da možda dečko stvarno ništa ne uzima, ni bilo šta, nego jednostavno te predispozicije ima da je to vanserijski, to je to. Ali ima još jedan moment vezano za taj meč. Ono što kažeš, dolaziš mečki na rupu. Kad dolaziš u lokalnu neku organizaciju da imaš njihovog favorita i cela ta energija, ona kočite, užasno. Plus, tad si skidao na 9... Ma skinuo sam, stvarno sam bio imao 90 kila, katastrofa je u ponču, pileće belo, u Lepinji, mislim. Ko ti je bio nutricionist? Pa, brate, pončo. Ja, verovatno ja. Da. Znaš, stvarno, niti tada imao para, ni bilo šta, da ja tu nešto eksperimentišem, jedem neke bifteke ili ne znam šta u nekim restoranima, bilo šta, tako da je to stvarno bilo neki početak. A sam prihvatio daj šta daš, samo se borim jer više šta godinu dana nešto nemaš borbe. Tako da, koliko smo tu dobili para, možda 340 Pa, znaš koja je fora bila? To je generalno fora za sve organizacije. Tad sam prvi put bio knockdown u borbi. Ja to nisam gledao, niti ću. I pogodio sam ga čak bio jednom klecno. Da. Ali nastavio dalje. Ja sam tad bio lošo stand-up, ruke mi bile baš široko. Pogodio me s neke distance, tu sam kljucno. On nastavio i to je to. Ništa sam se teo da kaže, sad sam Rekao sam 1400 je bila... Da, šta je fora za organizacije? Tipa kad hoćeš da navučeš nekog. I to ti je dobar koncept, dobar primjer koncepta kad gradiš domaćeg borca. On je tad imao 10-1. A i to tačno gradiš, vidiš dobrog borca koga tvoj može da pobedi. I šta ti radiš? Ako ti vrodiš 300 eura, ja ti ponudim 400. A ako je gusto, 500. I ti odmah potrčiš, pogotovo u toj situaciji da nemaš meča, nemaš boja. Ovo je dobra prilika, ovo nije loš, mogu da ga pobedim, odeš tamo i šta se dešava? Ulaziš u atmosferu gde je sve podređeno tome da izgubiš. A ti mlad, neiskusan. Tako da, to je baš... Čekaj, jedan detalj, kad je skirao 9-3, stoji u hotelskoj sobi, gleda se ovako na gledalo i rekao, šta je dale? Kaže, ostale samo uši. Mi u kolima, ja Đole. Kaže, ostale samo uši. Ja Đole i Rođe idemo, znači kolima tamo za Brno i ja vadim sendvič iz kese. Pošto sam već skinuo 5 dana pre borbe na 90 kila, i pojedem lepo sendvič u putu i laganica, tako da to je stvarno bilo... Čekaj, su bili oni Đoletovi sendviči? Mislim da su Đoletovi sendviči. Jel oni Đoletovi? Đoletovi sendviče, da. Da, i moje u Austriju kad smo išli isto. Ma da, naljutio se, ozbiljno se naljutio. Da, kad sam mu pojeo sendvič. Ekskurzija. Ja zovite, njega treba da zovete. Da, imaš šta da ćemo ga sigurno pred sebe, da smo ga zovemo sad. On je ceo život sa vama išao po to... Nisi ti čuo jako foru, kaže, kad si pobedio Zaharijeva. Kaže on meni, vidiš, Darko je pobedio Zaharijeva, a ti si izgubio Zaharijeva, što znači da je Darko jači od tebe. Majko mu je... Njega uhapsili, čovječe, na dan borbe uhapse ga sa nekim nožem od 3 cm. Pričao mi Petrak sad u emisiji kako, znači čovek šeta u ulicom Atine sa nekim svojim drugarom, to jest čuva tog lika koji je neki gangster u Bugarskoj i pošto ga naravno... U Atini ili? U Atini je bio borba. I brate zaustave na oni brati istetovirani, pa bio zamisli na što sumnjivi. I ovi kao stanite legitimacija, nemamo... Pretres on nož od 20 cm. Pretres on nož sablja, ovoliki nož. I, brate, zatvori ih i Darko ostane bez meča. Ali opet se pogodilo dobro, ja iskreno, možda u tom trenutku kad sam radio, možda bi izgubio, opet se pogodilo, pobedio sam kasnije i sve ispalo mnogo bolje, tako da uvijek je nešto bolje. A njega si prebio, to sam gledao. Pa njega sam isto low kickovima u prednju nogu, pošto je on kontraš bio, u to vreme sam baš dosta low kickova bacao, svaku borbu sam bacao low kickove dok mi noga ne otpadne, bukvalno posle borbe, klasika, ne mogu da hodam, bolovi celo veče, znači ja razvaljivo sam nogu, tako da sad sam to malo
mislim, prestao, već su se svi navikli da počinjem borbu Sjećaš se kad sam Loki te koji... okrenuo pre recimo godinu dana i kad sam ti rekao, Dare, ajde ubaci me u ovaj južni vetar da glumim. Ti kažeš, stavim dok mene ubiju. Nisam to rekao. Kako nisi, bre? Pa ne, on više ne zna šta priča. Mislim, Peta rakije. Ne zanima me, neću pričati o filmu, pričao sam... Ma to su me slučajno pozvali i to ono dobro iskustvo i... Čekaj, si dobio popularnost posle filma? Pa mislim popularnost, ono, ništa manje ni više nego što sam ono bio... Pa mislim, su te dosta smo snimali, zapratili ja sam imao, pa ne znam, nisam ono nešto primetio sad. Nisam se ja pojavljio, ne znam šta, mislim, mi smo toliko snimali, ja sam imao 10 snimajućih dana, od tih 10, mislim, snimali smo stvarno ono, dosta što tiče, ja sam imao tih par scena i toga svega, ali u filmu su to sve sveli na baš ono se pojavljaju se nešto 10 sekunde. To je to, ali nije ni bitno, dobro mi je bilo lepo iskustvo, bio sam tu sa našim glumcima, lepo druženje, novo poznanstvo i super, ono, dobio sam neki honorar, tada je bila korona, bilo mi zanimljivo, ispunio sam vreme, tako da super, dobro iskustvo. Da li bi opet glumio? Hoćeš ti glumiti u nekom filmu? A jedino da umrem za Jasona Stathama. Da budeš dubler, onaj... Kad idem ispod auta, da skočem ovako na glavu. I onda skačeš ispod auta i da padeš sa motora ili tako nešto. To mogu, da. To će ga zvati 100%. Mislim da mi je bolja opcija da me neko nokutira, lakše, brate. A ti vidio si, radio si onaj brev, kad je bio sad u Expo centru. Čekajte, sad o meni postavlja pitanje. Sad sam ja postao malo budem voditelj, pošto je neozbiljan. Podcast je otvorena forma, svi ne ba tu jedan priča, svi brate pričaju. Izvolite, gospodine. Znači ti još uvijek ne Viđeni ste na Novom Beogradu da pljačkate jednu trafiku. Kažete mi, da li sam to bili i vi? To je bio Jason Statham, moj dublo. Ne, ćeš raditi opet brev, ozbiljno sad. Ne, evo sad nešto, iskreno ti kažem, pregovara se, pokušamo u decembru da donesemo borbu za pojas. Ako uspemo to, onda da. Ako ne uspemo, onda pitaj Boga. Onda pitaj Boga šta je sledeće za mene. Ne, nemam ono nešto sad. Pokušamo taj brave da iskristališemo. Znaš šta sam provalio, Dare, da si dobio mnogo batina na sparingu i ovo ono. Čim se nećeš da sam ja tebe tukao. Ništa, objavit ću slike, sam ne stavim skoro. Mučka provokacija, ovo je mučki. Ajde, živjeli, kume, popi nešto. Ajde, evo. Dare, ne može, Dare. Živjeli, ajde. Živjeli, evo Dare, nus. Dare, otvorio moči prst, molim te. Ne mogu. Poslije ću da pojedemo. Gdje smo stali sa prokaskom? Samo da vidim. Ne, nego, će biti sad nešto novo, osim, Pa bit će, pazi, mislim, to što se tiče, to je ono, ceo taj projekat je MMA Savez, tako da šta bude izgledao MMA Savez, to je sad na čelu sa Lukom. Ti rođeni, mislim, tu se više ne bojiš toliko oko Saveza. Pa, da, generalno sam izašao skroz, ali evo, ne daju mi Gagi i drugari da se vratim, tako da je pitanje od septembra treba krene Crvena zvezda da radi, pa ćemo se tu animirati opet. To će biti dosta zanimljivo. Kako se tebi čini cijela ta priča kad takav brend kao Zvezda uđe u MMA? Pa to je bilo, mislim, kad je bila akademija, pa smo kao prešli budemo Zvezda. Ti si nastupao, da. Da, ti se boriš tad za Zvezdu, bravo. Jesam, tako da, mislim, ako će Zvezda da stane kao iza svega toga i sam taj ime, to je, mislim, samo po sebi brend, tako da to može biti dobro. Ma znači za ceo sport kad takav brend podrži. Ako bude dobro još uslovi, kao što kaže da će biti, nema greške. Znači, možemo te očekujemo da neki od kampova odradiš... Može, što da ne. Mislim, meni su samo bitni ljudi, meni je sad bitno šta... Vidjet ćemo, reći ćeš nam ti koga dovedemo neke degistance, te šta je... Pa to, ne znam koji je budžet. A što ja sam sad, kad sam se spremao za Defrisa i htio da Rizvana, jer on je sličan tip, znači ima 125 kila, odličan je, tako da ja sam ih htio, ali ne mogu, nije to moguće, to vize, sad rat, Rusija, to je nemoguće izmisliti. Ajde, na šta me interesuje, samo vezano za treninge. Pazi, pa ti si totalna individua za sebe koja je van svi šablona, znaš. Već sad ti ovo pričam iz trenerskog ugla. Mislim, svako je ti najveći broj boraca možda ukalupiš u jedan trening sistem, znaš, ali ti si van skroz svi šablona. Uvijek istražujem, uvijek ispravam nove neke stvari, uvijek gledam da pronađem nešto sebe, da vidim šta je najbolje. A znaš šta je čudno? Ti možeš da se spremiš sami bez trenera. Pa pazi, nemam ja sad... Ti možeš da se spremiš za MMA meč bez MMA treninga. To me ne čudi.
Pa gledaj, kompenzujem, šta ću, ovdje u Srbiji idem najviše na kickboks, eventualno malo na jiu-jitsu, ali tamo sad nemam nešto teškaša nekih i ne znam... Ko možete stegnuti? Pa da, mi treba neko samo da te bije na treningu, znaš, i samo aj kad se sve dvojica spremali, pa znaš, i mi se izmenjamo na tebi ili tako nešto, ili na tebi, pa to se moglo da se nešto kompenzuje, ali sad, iskreno, ja krpim tu kickboks, podem sa strane, pa vamo, pa tamo. Nemam sad nekog sad ni trenera, ja sam tu sa Davidom, mi smo više kao prijateljski, znaš, on mi tu pomaže koliko može. Nije on iz MMA sporta, ja sam ga bukvalno uveo, rekao, znači, moraš da naučiš da držiš fokusere, znači, moraš ovo, moraš ono, bukvalno da izađe iz svoje zone... David znači nešto za rvanje. Da izađe iz svoje zone komfora. Pa naravno da, mislim da je to sve, to je meni najčudnije, ne možeš na tom nivou da, mislim, ti si dokaz da može. Na tom nivou praviš takve rezultate, nemaš kamp, nemaš trenera, nemaš sparing partnere, znaš, mnogo je... I da neko hoće, znači, ako u Sinđeliću ima, znači, rade taj koji hoće da radi dobro, to je da sparinguje tvrdo, da na kraju krajeva teškaše, idem tamo, ako je u Holandiji taj što mi treba, idem tamo, ako je ovamo taj što mi treba, idem tamo, mislim, nije mi problem da odem bilo gde, samo da ispunim to što ja hoću. Teško je, volio bi najviše da imam u Srbiji trenera i MMA i da mi tu dolazi sparing partneri i da sad tu lepo spremam, idem svojoj kući, ali nema, znači, pogotovo za Limpa, ok, on je 60 kila, 70 kila, uvek ima tih lakaša, sad i amatera koji hoće i 7. Ima ih, tako da mislim, da ne kukam, ali teško je, ali nekako sam se prilagodio i ono što radim to što radim, opet sam shvatio, mislim, to je klasična tuča, svašta može se dogoditi, tako da i sad sam prihvatio taj short notice protiv tog Mihajla Kite. Mislim, dobro sam se osjećao u tom trenutku, nisam imao neke sparinge i to, ali to je tuča, znači svako može da prođe udarac, bez obzira da si trenirao ceo kamp ili nisi trenirao, bukvalno može da prođe udarac u prvoj sekundi da nakutiraš čoveka ili u zadnjoj sekundi, da li si trenirao ceo kamp, spremao se, dođeš i izgubiš, neko te nakutira. Znaš šta, to je važno... Tako da to ti je sport. To je važno da ti to osjećaš. Ti kad bi to rekao Gagi i meni, 100% bi ti rekli, brate, nema tog ništa. Znači, ja sam siguran u sebe tek kad sam na svoji 100%. Ja ne mogu da sam u nekom dođeš na svoji 100% i ovaj te nakutira u prvoj sekundi. Da. Ali opet, naravno, bolje da si na svoju 100%, da ti osjećaš sigurno u sebe. Taj proces je cijelo potreban da bi si ti osjećao sigurno u sebi. Ali vidi, a ti ovdje nisi bio na 100%, ti si se u jednom momentu osjetio kao, brate, dobar sam. Da, dobar sam. Hoću da probam, nisam nikad prihvatio short notice, hoću da probam, mislim da se super osjećam. Nakutirao sam ovog... To je to, samo treba samo te kvaske. A to je mene Bog pogledao tad, ja više neću da iskušavam sreću, znači to je to, znači tad sam se osjećao top, prihvatio sam, ne znam, ludilo je to neko bilo, to nikad ne bi prihvatio. I to je to, prihvatio sam, otišao tamo, stvarno sam se osjećao sigurno, stvarno je bio brutalan nokaut, i to mi je diglo isto još duplo u zvezdi i to je to. A kako si se sad spustio da si svestan toga da je to trenutak, moment, kad si se osjećao dobro, da je to možda i moment sreći da neću to više ponavljam. Pa ne bi da iskušavam naš sreću toliko i naš nije, što kažu, svaki dan banji dan, bukvalno treba osjetiti nekad kad imaš taj osjećaj u sebi jednostavno. Znači po svom osjećaju si totalno odradio. Pa bukvalno, da. A to dolazi velikim iskustvom. A i to što kažeš. Nikad nisam stvarno imao strah od tih short notice i toga. Ko to voli, znaš, pozovu te 2 nedelje pred borbu, šta možda očekuješ? Uglavnom očekuješ da odeš tamo i izgubiš i to je to. Topovsko meso. Da, ali to, mislim, ne gledam sebe kao topovsko meso. Otišao sam tamo da pobedim bez obzira kako god. A to trenutku sam se osjećao. Čekaj, sad ove poslednje pripreme gde si odradio? Pa ja sam u Poljskoj, viš šta je tu isto bio problem, tip teškaša posle 3 runde ne možeš da nađeš, da ga nateraš ni puškom da sparingu. Znači oni posle 3 runde su svi mrtvi, a i nema ih toliko da bi se ređali na tebi. Dare, zatvori oči, samo zatvori oči. Barem u Poljskoj nije bilo. Tako da meni spremao sam se za 5 rundi, posle treće runde... Nastavi, Dare. Ovo je animacija, kao usred podcasta. Popio je previše i ne vredi. Morat ćemo da ga šaljemo. I napred Zvezdane. Svinjam se. Znaš zašto sam te to pitao? Sad, te posljednje pripreme, slušao sam baš šta si pričao u prethodnim emisijama,
gdje si gostovao. Uvijek mora da bude jedan ovakav. Ba mora, znate, ovdje da bismo bili Izvinjavam se gledalci. Dare, brate, a gde si video 3 MMA borca sa 4. MMA borcem? Nigde, brate. Dobro, 3 MMA borca sam video, ali 4. nisam vidio. Kako džubre mamicu mu. Reci mi sad te pripreme što si odradio. Da li je bilo moguće da, na primjer, se 2 čoveka menjaju po 2,5 minuta? Pa ne, da ne bude... nisam ja tamo, sad kao da je to moj klub i da kažemo treneru od Blahovića, na primjer, mislim, on je izašao nam u susret, David ga zamolio, ajde, molim te, nađi nekog. Ja treću rundu završio, ovi se razbežali 4. i 5. Znači ja vidim Davida, radim fokusere, da održim samo 4. rundu, 5. rundu mi ovaj trener nađe nekog 90 kila, razumeš? I šta da radim, znači... Čekaj, znao si da ideš u koji džim? Da su oni više udarači ili šta već, jel tako? Da li je bila postojala opcija da se nađe bolji rvački kamp ili... Ne, nisam imao stvarno opciju. Išao sam tamo par puta, svidjelo mi se, bilo je tu par momaka, ok, za 3 runde može to da ispadne dobro. Eto, ispostavilo se za 5 da ne. Mislio sam da ću to kompenzovati sa svojom snagom u borbi, bez obzira što sam radio sa dosta lakšim, mislim, te 4. i 5. rundu sam glavom radio sa lakšim sparring partnerima. Mislio sam da ću to kompenzovati svojom snagom, međutim došao čovjek 130 kila koji je, mislim, prejak, šampion 6 godina, najduži šampion u istoriji KSV-a, znači odličan grappler, pokazao šta zna. Nema, mislim, imao je odličnu taktiku, to je sigurno. Ma da, bukvalno me... Biće popravni. Pa daj Bože, mislim, sad ću probat ću da se izborim za novu priliku. Šta si mi rekao septembar? Pa septembar planira KSV da pravi u Zagrebu event, da, u areni, tako da i ovaj matchmaker Voja je rekao da se vjerojatno neće boriti pred toga, tako da čekam septembar. A recimo, vamo si kod Jana bio na kampu kad je on trebao za Rakića, povreda vrata neko. Da, on ima neki nerv u vratu i paralizovao mu se cijela ova strana. Tako da je baš imao problem i zato je otkazao borbu, ali evo sad... Eto, i on je dobar, i on je isto jedan od dobrih primjera. Pričali smo o ovom Prohacki. Jan je isto projekat KSV-a. Jest. Gde imaš organizaciju, bira svog... On je iz našeg vremena, Jan. Da. Imaš svog borca i gradiš ga postepeno i to je proces koji traje. Dosta boraca ima iz KSV-a koji su otišli u UFC i da su... Devojka, ova šampionka. Da. Joana, ne se Joana? Da, ta. Jevčevčik. Da, što u Majamiju sad tamo i to. Da, to bukvalno su sve produkti KSV. Ali KSV nije dozvoljavao svojim najvećim zvezdama da izlaze. Jan je izašao i ovaj Gamrot je izašao, on je u novije generacije i Joana je nešto se samo prošetala, da li je radila neki meč, možda 1-2 u KSV. Nije ona neko sad, mislim ime da nije pravo. Kaži nešto je. Ne mogu, mnogo si imali da te gledam. Sad dotuko se sad Rakijom. Daj se po imeni, molim te. Ragi. Of course, hoćeš i žutu ili belu? Sve jedno. Crni ili žuti son? Sad ću ti dokažem da nije sve jedno. Promenio se KSV u smislu da su teško se, sećam se kada je Vaso došao na trening, tad smo svi trenirali zajedno tamo u akademiji, kada je došao kao velika, kao stvar, potpisao za KSV. Nama je to tad bilo, znači Luka je došao u Pitbull, je opremi, znaš, daj, ajde nabavim, to je naš Pitbull oprema, KSV, javni treninzi, to je nama bilo nezamislivo, fantazija, bre. Pa i sad je dobro, da, ali tada je bilo tek nedodirljivo. Da, bilo je nedodirljivo. Jer su slabo dozvoljavali da uđu, mislim, sa strane borci i to. Jes, druga, od Hrvatske je druga politika. Gde su dozvolili upliv, da, tako. Tako da je sad Rođe radio 2009. KSV. A ti si radio Bellator, znači koliko je bilo teško dođeš do Bellatora i ta prilika koju si ti dobio, znači ti si pružio odličnu borbu, ali na kraju ti nisi pružio. S obzirom kako smo trenirali 3 put nedeljno i... Pa dobro. I bilo je to dobro, ja ne znam, da li si ti možda i pobedio u toj borbi, ne znam šta je. Nisam, izgubio se. Bio je malo... Ne, izgubio se, ali kakva je bila borba? Bila odlukom sudija, šta je to bilo? Borba je bila super, već ta cijela naša... Postava, kako gledamo na to sve, kako je to bilo je odlično. Koliko si dobio tada za tu borbu par? Nećemo para. Koliko ti je ostalo u džepu? A ništa, katastrofa. Ozbiljno. Dobro, pogotovo Bellator, baš loše plaćate neke male ugovore, to je Ne, ja koliko znam Bellator, na primjer, samo main card plaća, a undercard da, na primjer, Tesli da organizuju u Srbiji, ako dolaze u Srbiju. Ako dolaze u Francusku, uzimaju drugu organizaciju koja dobija neki budžet i organizuje prilims. Ali ja uopšte ne pratim, mislim, Bellator nešto ne volim, Bellator iskreno slabo i pratim,
Baš su mi nekako ono čudna organizacija. Dare, rado ćemo prihvatiti da odeš u Bellator, da budeš šampion. Ne bi iskreno potpisao za Bellator. Što ako plaćaju, Dare? Pa ne da mi plate, sad ne znam, ono, Imaju neku dobru čudnu cifru, da, ali ono, politiku. totalno su mi nezanimljivi. Imaju svake godine prave Grand Prix, Nezanimljivo. totalno drugačije. Sad je funkcionira. PFL, znači PFL, ono, UFC. Kakav Ivan FC je po mediju. Ivan FC je dobar, da, ali ne bi išao tamo. Znači, ove tri misije, ono... Pa taj PFL jebote, to je isto preozbiljno Ma, plaća. cijele godine si, znači, u kampu, znaš kada su ti borbe, imaš 4 borbe godinu dana, PFL je možda najbolji koncept. $1 milion ti je nagrada, znači, to ti je ono... PFL je najbolji idealno. koncept, znaš kad je šta. A bukvalno. to, najteže znaš za šta. borca, kad ne znaš koncept i ne znaš kad ti je šta. Znači, ono, čekaš 6 mjeseci, čekaš godinu dana, nisi se borio, ne znaš, stalno si u nekoj neizvjesnosti, to ti je najgore, bare meni što... Čekaj, ti iznenadilo sad ova pobjeda Delije nokautom? Nije mi klasičan iznenadilo, nokaut Delije. nije mi iznenadilo što... Delije je pobedio u PFL-u. Kako je to zver jebote. Delija je školski baš on primio na ruku. Da, Da, baš. Pa i on je malo promenio, izašao iz neke zone, otišao malo tamo u Miami, bio onom u džimu. Nije znači bio kod Mirka. Pa otišao, bio je dosta u Americi. Pa nisam to znao. Bio je on. Tako da... Koliko on ima kila? Pa nema ni on puno, on ima 108 kg. Majke ti. Jebote, Ima što je visok, da. kao da je zver. Nema ni on puno kila. On ti je ono samo direkt i double leg. Pa zbog toga ti Uvijek ima dobar pitam. double leg. Zbog toga i pitam da li znam tamo, ne znam zove, mislim, poznat džimu, Spong trenira tamo, ne znam. Bre, kod Hufta. U Stanford University. Stanford, bravo. Stanford, tamo je trenirao. Čekaj, kako je tebi bilo u Americi? Cijela ta avantura, ono... Od odlaska, treninga, što si se vratio, što nisi, obično si ostalo to. Da, pa ne sviđam se, ja najviše volim kući i bitno je da pronađeš onu dobru energiju, znaš. Ja sam tamo, dobro sam trenirao, ali nekako nisam bio svoj, bio sam ono nešto odsutan, ono, nekoj laganoj, blagoj depresiji, u daljini, bukvalno. To je to. Trenirao sam sa... Ti si tamo bio negdje blizu Velija, sa Velijem, ili Pa tako? da. 3 mjeseca sam bio tamo, da. 3 mjeseca? 3 mjeseca sam bio. Colorado je stvarno prelep, ono, što tiče prirode svega, ali nije to moj život, ono, nije to moj svet, iako su bili dobri treninzi tamo, s Curtisom sam dosta sparingovao, ali eto, na kraju ni to nije pomoglo. Ali baš sam rekao, ajde probam, posljednja mi je to bila borba na ugovoru u ovom UFC-u, rekao, da probam i taj, da odim i tu u Ameriku da vidim da li će mi to nešto u životu promeniti, ali dok ti sam u glavi ne postaviš, kao što sam sad ovaj short note prihvatio, znači bio sam 100% psihički siguran da sam dobar tada. A možda vamo, kad sam bio 100% fizički, to je dobar i spreman, psihički nisam bio, izgubio si borbu. Znači, moraš biti... Specifična Amerika, baš zbog odnosa, ljudi su totalno drugačiji. Drugačiji. I kad ne možeš... Recimo, ti si izdržao tamo samo 3 mjeseca, moj kum je samo 3 godine tamo izdržao i znaš. Ma bio sam dosta kampova sam obišao, stvarno. Bio sam svuda i sparingovao sam sa stvarno svjetskim... A čekaj, nigde nisi bio kao tad 3 mjeseca, nikad nisi bio u kampu. Uglavnom po mjesec dana, 2 nedelje dana. A ti kampovi od mjesec dana su ti teško padali? Pa zavisi, znaš, kad ti godinu dana ideš svaki drugi mjesec, treći po mjesec dana, opet si i to nakupi neko zasićenje. Znači, opet je individual, što se kaže. Da, to se isto vidi. Sad se ističe da si ti stvarno čovjek za sebe. Za sebe, da. Pa da. Jer ja sam bio godinu dana, na primjer, meni je najbolje bilo kad sam bio u Americi, jer meni je bilo dobro da imam dobre trenere. Šta bih voleo? Voleo bih da odem, eto još, vjerojatno ću i da odem nekom prilikom u Miami, u American Top Team tamo. Mislim da tamo se skupi dosta i deškaša, ovih vrhunskih i teških. Tamo ako budem radio protiv DeFrysa nekad i to, eto, otiću tamo, eto, da, pogotovo što tamo mi imam Bob, mislim, vlasnik FNC-a, da, s njim sam super, on iz Majamija, Narcis isto. Čekaj, tebi si Narcis i menadžer, pa slušaj šta se dogodilo, iskreno, mislim, nisam sad ovo govorio, Damir, to je brat rođeni Narcisa, preminuo je, nažalost, mislim, on mi je bio, da, menadžer, mlad dečko, 35 godina, koliko... Čega što je bio? Dobio koronu, velika temperatura, ne znam, počeo da kašlje krv i bukvalno me zvao 2 dana pre nego što će umreti. U fazonu kao, brate, evo samo da znaš nešto se ne javljam, nešto sam bolestan, ne mogu da mi skinu temperaturu, ali priča sve normalno, energično, nije nešto bio po tonu i to, imam visoku temperaturu, nešto iskašljavam krv, kao, bit će dobro,
Ja vidim ono Forgi objavio kao znaš ono, oprostio se od njega, preminuo čovjek. Znači ja u šoku. Gledam poruku od pre 2 dana, čuo se sa čovekom, još ne kažem drži se, znaš ono, čujemo se ovo ono, čovjek ode. Pa ne, stvorio mu se neki tromb od svega toga. To je to. Stvorio mu se neki tromb i preminuo, tako da smo svi ostali u šoku. Sad sam, mislim, pošto oni i Forgač su sarađivali zajedno, i Narcis je njegov brat, tako da sad je prebačeno to na Forgača, jer on se čuje sa KSV-om i to. Tako da sam sad oko borbe čujem sa njim, mada tu i Narcis, sad su svi bili u Zagrebu zajedno, tako da je to bila tragedija, znači katastrofa. Narcis mi je od početka, on mi je za UFC potpisao, da. I onda je kasnije prepustio to Damiru malo bratu, jer on se bavi isto, Narcis se bavi tamo nekretinama po Miami, prodaje te vile i to. Prebacio na Damira, on se sa Damirom čuo i sa Forgačem i sad kad se to sve dešavalo, mislim, najviše se čujem sa... To što ljudi ne znaju sa ovog podneblja... Tragedija. Ne znaju ljudi da je Narcis u stvari najjači menadžer na Balkanu. Ne spominje se... Dosta boraca je ubacio ali tebi i sarađivao. Bojana Mihajlović je ubacio, ako se ne varam. Ne znam koga je sve još ubacio, Pejić je ubacio... Ne, tamo pola tih boraca iz American Top Tima su sa njim isto sarađivali. Lombard, Bigfoot... Masvidal, ako se ne... Možda bi ja trebao s tim Narcisom da sarađujem da ubaci mene. Da, tako da... To je to. A sad je, da, mislim, ima tu par menadžera na Balkanu, Forgi, Dijaković, u stvari par. Pozdrav za tvog menadžera, za Forgača koji radi vrhunski posao sad na Balkanu, za balkanski MMA. Da, stvarno... On pravi fenomenalnu priču, ali ono što je važno, to je ono... Svima daje jednaku šansu. Iz ličnog iskustva znam da ono nije u pitanju jedan čovjek, nego to je tim koji gura priču zajedno. Znači on sigurno ima, Narcis, on, ne znam koliko je što... Boba ne znaju ljudi, Bobi u stvari financira, je li tako? Pa on je glavni čovjek koji ima ogromnu... Amerikanac koji financira sve to. Ima ogromnu kompaniju što se tiče ovih energetskih, ovo sad na struju, te solarni, tako to da... Ima tu kompaniju za to, tako da... nije Elon Musk. Da, pa bukvalno nego... A ovo mu je ono kao neka sad hobi, želi to da ulaže i to je to. Sviđaju mu se ljudi poput Draža Fargoča i to. Pa moraš da imaš takvog čoveka, jer ti kao pojedinac ne možeš, to je mnogo košta. Treba imati čoveka koji je financijski jak, a opet je veliki zaljubljenik u sport. I koji razume stranu, u stvari biznis stranu. Mnogo košta. Koliko je koštala Tesla da se organizuje? A to je bilo dugo vreme, ali eto, otprilike... Recimo, sad je to... 50.000 evra. Sad je to 50-60.000 evra vrednosti. Nije, brate, ne možeš tako staviš, brate. Mi smo ono, ma kaki, brate. Ja pričam s ljudima kao, treba mi da napravim event kao 30.000. Ja razmišljam, ono, mi sa 7 napravimo, nakrpimo na 10, daj Bože, 11, ono izgleda, znaš, kod je 50. Da, izgleda ludilo, a pritom čekamo da prodamo 300 karata da bi vratili dugove. Sećam se, Gagi mi bandažira ruke za Teslu, tu prvu, i zovu te nevjerojatno 300.000 puta na telefon za karte. Uvedi me. I ovako predavamo, ovako paci onaj razlupan telefon i sve nastaje da im bandažira ruke. Ali pazi taj naš mentalitet. Ti ovdje, kad je event u pitanju, ti ovdje moraš da dobiješ kartu. Neće je platiti, moraš da je dobiješ. Ok, nispoštuješ ti neke ljude. 5 evra. Brate, porodicu... Imamo kulturu da ne plaćamo. A i 5 evra je stvarno karta, je bila smešna tada. Ali neće čovjek da plati. Neće da plati, neće. Dobro, možda im je lakše da plati per-per-view. Gasi kamere. Gasi, iznervirao se. Gledaj, ti sad ne možeš da se oslanjaš na karte. Ti si ograničen na halu od 5.000, 10.000 ili 15.000. Per-per-view je prava stvar. Jer milion ljudi može da kupi per-per-view, imaš milijardu televizora na svijetu, sede kući, uplate 2 evra i gledaju. Znači, to ti je ono realno, mislim, budućnost i realna zarada. Ti ne možeš se ograničiš na 5.000 ljudi koji će ti doći u arenu. Tako, i ne treba te zanimati. To i svi rade. Znači, TV prava i pay-per-view, to je... To ti je ono što će, ako hoćeš da se baviš tim biznisom i da ti... Pa mislim, i oni sad tako i gledaju, znači... Mislim, FNC je sad napravio platformu svoju za per-per-view, tako da mislim, znaš, to je ozbiljno. Baš bi jedva čekam da vidim ono kako će to da zaživi u praksi. Oni su imali 500.000 pregleda u live-u kad su radili Vasa i Pač. Vasa i Kroata, da. Majke ti. 500.000 je gledalo live. Vidi, preko platforme 24, ali preko platforme 24 HR koja je, mislim, ozbiljna platforma što se tiče...
E sad, tu imaš kao i svemu teoriju i praksu. Teorija kaže ti moraš da imaš dobar gledan event, ti moraš da imaš pay-per-view, vamo tamo i to će sve da ti se ulije na račun. E sad, praksa kaže, pogotovo ti ljudi koji su gledali Vasu i Kroatu, to su Srbi, Crnogorci, Hrvati. Oni ne plaćaju ništa, brate. Razumeš? I sad ti 500.000 ljudi koji to gledalo, trebaš nekako da nagovoriš... Da daju euro za pay-per-view. Neki evro. Neki evro. Ajde sad ti tu teoriju pokaži mi kako je tu u praksi. Pa to će sad da vidi. Ja mislim da je zato može i pokrenut pay-per-view, jer oni su verovatno računi neki od 500.000, 10.000 plati. Po lupam. Ajde, kažemo taj 1 evro. To je 10.000 evra, opet su nešto uradili. Opet su nešto uradili, a organizacija se organizuje košta 100.000. Mislim, i to je... Dobro, nije su oni računali 10, računali su... Zato moraš da imaš ovog čoveka koji ima dobar biznis i nije mu teško da izvoji neku lovu, jer radi se zdrava priča. I vidi 5 godina unapred. Vidi za taj pay-per-view koji će se tako i tako A sa temom smo mnogo otišli u sport. Daj nešto, Batale. Šta radiš ovako? Ima sem sporta. Treniram je. Samo treniraš? Pa treniram tu, devojka, trening, malo obiđemo, malo prirodu. Kako je, vidimo ono ozbiljno, kad će svadba i to? Je li u planu? Biće. Prazan ili na pun stomak? Na pun stomak je. Kako na prazan. Kako tvoja žena, djeca, svi ste sad osim mislim ja imam 4. Oženjeni i mene. Da, pola smo se podelili. Što sljedeći put ako bude želeo da ovako... Koliko imaš djece? 4. Svaka čast. Ja jebem neki. Čekaj, kako? Koliko devojčice sve ili? 3 čere i curu. 3 čere i curu. 3 čere i sina. Pa ekstra. Baš si se bio zainatio da napraviš tog sina. Mislim da je bolje se vratimo na sport. Čera, sin, čera. To se izjednačim, ali ne vredi, moram ponovno. Ja ću ponovno. A hoće sigurno, on je stvarno... Ti jedno sam. Dvoje. Znaš šta, on je jedan od retkih koji je napravio pravu priču. Super. Kogagi? Da, u smislu da je... Na vreme otišao iz sporta. Tako je. Šta ćeš ti poslije sporta? Pa to je dobro pitanje. Pa spojiš se sa Gagijem, on će da me spoji sa nekim drugim. Šalim se, ne znam, razmišljam stvarno, ja svaki dan razmišljam šta i kako, znači, nisam stvarno tipao ono kao sport i onda posle sporta nisi nigde. Dare, posle sporta ide dete. Kad dođe dete, onda se sve promeni. Dobro, u toku sporta može dete svakako da se... Evo, Lim ti je primjer da se ništa ne promeni. On i dalje u sportu, i dalje trenira, i dalje drži trening. Dobro, zavisi da se treniraš na vrhunskom nivou ili kad te... Reci, slušaj. Ne, sad razlika je da li treniraš na vrhunskom nivou i dalje i težiš ka nečemu da ostvariš vrhunski ili si samo u sportu na nekom određenom nivou, a baviš se nekim drugim stvarima u sportu. Znači, Lim sad radi borbe i mislim da ti nisu prioritet borbe 100%, a baviš se drugim stvarima sad u savezu, podcast, ovo ono, a borbe su sad nešto što dođe povremeno. Dobio sam deti, bukvalno put kreće ovako, mora da se obezbedi detetu, kako ne znam, pa to. A borenje, ako uspem da nađem vreme, ako uspem da se borim, super, to je za mene, idem da se borim, da radim ono što radim ceo život. Tako da sad sam uspeo nekako, jeste mi teže, ne mogu da kažem, ranije nisam držao treninge, nisam imao klub, nisam ovo, nisam dete. I to je Nisi imao kuma. Nisam imao kuma, sad imam kuma. Imao sam kuma uvek, nego nismo bili zajedno jedno vreme. I šta se dešava sad, na primjer, barem kod mene je... A da ti misli zbog čega? On je otišao... I vrate, znaš kako, sad generalno držim treninge, kad nađem vremena prepodne treniram, pa držim treninge, pa kad nađem vremena uveče. I stvarno naporno, između porodica. Ali iskreno ti kažem, nekako mi je jasniji cilj od kad imam dete nego kada nisam. Bilo mi je mnogo lutanje, mnogo sam putovao, mnogo je nikako da nađem svoju kuću. Dare, izvini, ali ovo ozbiljnost me ubi. Želim da probaš ovo, što je naš drug stavio, za tebe posebno. Ali nemoj da pojedeš sve, samo da probaš. Što si meni dao sve, ono... Ne, imamo mi, ne brinite. Daj meni to. Ovo je odlično. Evo sam teo da probam sve vreme. Ali to nije toliko slatko. Dobro, ja iskreno najviše volim kite te od jabuke i to. Onda će to da ti bude top, jer nema dodatnog šećera. To. Znači veganski. Dare. Top. Znaš šta? Pita od jabuka mi omilja. Znaš šta mene iznenađuje pozitivno, jer dosta stvari rezonuješ na pravi način. U smislu da
Ti već sada, gde si u nekom vrhu, mislim daj Bože da bude taj pojas da Mislim, to ja ide sam još sebi dalje. dao određene godine do kojih ću da se guram maksimum Dokle? do 35. Koliko sad imaš? 30. 30, Bravo. Do 35. ću da dam svoj maksimum i prvo mi je sad cilj da osvojim taj pojas, da probam to da izguram, da osvojim to. Mislim, to će se pokazati u narednih godinu, 2 dana već. Onda ako dođe taj pojas, valjalo bi ga odbraniti još neko vreme, to ti još koja godina, 2, tako da to ti do 35. Eventualno ako se otvori posle neka prilika za neki bolji ugovor, bolje organizacije, PFL, ko zna, može taj UFC dođe nekad da se odradi još jedan ugovor i to je to. Manje više. Tako Iskreno da, ti kažem, ja sam mnogo iznenađen ovim razmišljanjima. Ti si sad rekao da rezonuje sve dobro, jer ja sam za tebe gledao da ti dosta stvari loše rezonuješ. A u stvari, Vidi, to mislio izgleda, sam, moje pogrešno. Ne, to je na prvu loptu izgleda Svi tako. misle tako. Ali kad uđeš u neki ozbiljniji razgovor, vidiš taj način na koji ti rezonuješ, ja nikad nisam rezonovao. Pogotovo kad se vidi, ja sad u ovim godinama pa kao mislim o nekom drugom koraku, ne ti koji su u špicu karijere, tek imaš da gaziš još, dao si sebi još 5 godina i to je nenormalno zrelo razmišljanje. Može posluži zdravlje, povrede i sve to, mislim, to je sad Ne, ali ceo taj pravac razmišljanja, ja ne znam da ga i kod nas ikad imao u toj nekoj fazi. Evo, meni je trebalo sednemo u podcast da bi Darka prvi put razumeo. Sam uvek bio, majke mi rođen, uvek sam bio u fazonu, dečko zid, šta god mu kažeš, odbija se sve u stvari. A u stvari je fora sve. On je u stvari individua koja jednostavno radi na svoj način i tako mu se najbolje do sada pokazalo. I kad je otišao da uradi kako svi rade, nije mu se dobro pokazalo. Znači, ta Amerika njemu je povraćalo se tamo. Ima još jedan, sad sećam, ima još jedan moment, gde su ti svi pričali, iz najbolje namere skide na 9-3. Svi su mi stvarno, ti si čak zezao i Gagi u 8-4. Vidi, Ja sam govorio da si 7-7, znaš. Ali šta se dešava? Brate, ti si pričao, ljudi, ja sam teškaš. I onda si poslušao x puta 9-3, nije ti odgovaralo. Jednostavno ti prija da si heavyweight. Nemam problem, stvarno sparingom s teškašima. Nikad nisam osjetio da je neko jači od mene fizički, da ima tvrđu bradu, da bilo šta od toga. Znači, jednostavno znam šta mogu. Jedino sam u tom deficitu, na primjer, s kilažom, pa kada stvarno neko dođe u 130 kila, stvarno moram da se namučim i da budem u fantaziji, kondicionalno spreman i izdržljiv, da se ne bi zakiseli pre vremena, jer ta kilaža jednostavno te pojede i zakiseli, jer meni treba 30% više snage nego njemu. Ali svima je brada ista, znači svima je brada ista. I onom od 130 kila, i onom od 50 kila, i onom 100 kila, znači neko ima tvrđu, neko ne, ali brada je svima ista, tako da svi imaju šanse. Znaš šta, kod Petraka si udarao krušku pre neki dan. Nisam, ne radi kruška. Ne radi kruška. Evo, ovde kod nas u institutu jedeš kolače. Ajde, spremi se. Vreme kreće sad. Majke moj, znači baš sam se potrudio da napravim, ti si samo probao jedan. Ovo je umesio, rukama ja sam gledao. Od takvog vrhunskog MMA borca viš kakav kuva. postaje kuvar. Znaš što mi je drago, Dare, što si me demantovao u svemu što sam rekao. I za mene si ti uspešan sportista i čovek i sve. I mnogo mi je drago što sve što sam rekao se nije ostvarilo. Znaš šta, i to što si uspešan na ovakvim načinom razmišljanja, bit ćeš sigurno mnogo uspešniji. Ne samo kroz sport, nego daj Bože, ali čim razmišljaš tako, to je taj pravac. Mislim, gledam opet isto da nije ni smak sveta. Mislim, ja sam dugo godina bio u stresu, moram da uspijem po svaku cenu. A kako si prebrodio to? Šta se desilo? Normalnu devojku. Da. Potenciraš drugi put, treći put je ženiš. Znaš kako kažu? Muškarac je mozak, a žena je vrat. Tako da te okreće. Tako da ako nađeš stvarno pravu osobu, može te usmjeriti stvarno da ti pomogne, da te motiviše i da ti da taj neki mali, tu neku malu puzlu koja fali u celoj slagalici da odeš u nekom pravom smjeru. Fali to malo, Dare. Uvijek mali. Sljedeći put da dovedeš nju, neću više s njom da pričam uopšte. Neće da se pojavlje. Ne mora se pojavlje, bit će tamo iza. Ali stvarno, mislim, ona mi Znači sad si ceo, odlično. Pa. Top, to mi je drago. Ne znam šta nosi dan, šta nosi noć, ali nemoj da se vadiš. Nemoj da se vadiš. Malo sam rasterećeniji, iskreno i Rođen živeo, ja ne mogu više slušam ovo danas. Kako beše devojka? Ivana. Za Ivanu. Za Ivanu. I Darka. Šta ste mi radili? Za Stošiće.
sad, Ovo kad bude gledala, gledaj. znaš šta, ni ne trebaš da menjaš diviziju. Evo gledaj trebaš- ti koji, znači ono, po kafanama si ono pi... Sve pokvario. Sve seci sad. Našao si ženu, napravio si 4 dece, jebote, razumeš? Zamisli si našao neku starletu tamo gde si se ti kretao i kako si radio, mislim ja sam radio si obezbeđenje, čuvao si ovog, čuvao si ono. Zamisli da si našao neku starletu iz toga, gde bi te ona odvela? Da nisi našao, na primjer, normalnu ženu koja je htjela decu, dobio si 4 Imao bi dece. samo 2 dece, sigurno. Imao bi 4 dece, ali vjerojatno jedno... Naravno, slažem se. 4 alimentacije bilo. Da, imamo 4 alimentacije, da. Svaka, Dare, ja te razumem u potpunosti. Svaka Znaš, kad tu nešto pričamo, ono, kao da imam 100 godina, ali nekako, ono... Evo, tako, Znaš šta, to su činjenice, brate. Ono. to su činjenice. Dare, odmah ti kažem da... Kako se kaže ono za... Svaka žena stabilan muškarac, kako to beše? Pa da, pa ti si najbolji primjer. Da, stabilnost je... Čekaj, moramo da spomenemo Daliborku, suprugu njegovu, jer u stvari Pa to ćemo je dovesti. neverovatno. Napravit ćemo ovdje, znači od svih nas ćemo rođit će... Ne, jedan podcast, samo žene. Samo žene će da dođu, ono naš. I onda kreće totalno suprotna priča od ovih Ovo je moj, kao bila je oklagija. Sjećaš kad sam ja radio mečeve, kakvi su to stresovi bili za mene? Ne mogu, neću, ne mogu. Stresovi su svima, brate, i meni su ono... Mislim, to ti je konstantno stres. Ja se znam, vjerujem, posle borbe, kad odem u WC i prva ta mokraća, to je, kunem ti sad, to Ivana videla posljednju borbu, mislim, ja to vidim, mislim, po svake borbe, crna mokraća koja se osjeti, znači, ne mogu ti opišem koja je to toksikacija u organizmu, valjda od tog stresa, od svega. Naravno. Znači, ja idem, ono, mokraća crna, znači, ono, miris neki, ono, ja katastrofa. posle meča... Ma stres, konstantno si u stresu, bre, on se ono. uvuku u kućicu, nema Ma ništa, konstantno si po gotovo. stresu. Čekaj, jel si ono vremenom, iskustvom uspeo to da smiriš? Uvek isti stres, uvek isti Uvek stres. isto. Uvek isto prolaziš, znači, da li odradio 10 borbi, jednu borbu ili 50, ja ne znam. Meni je to isto. Kod tebe isto. Znaš kako? Jeste sve to i onda kada se desilo to za dete, brate, totalno mi drugačije. Ozbiljno. Ali je bilo i korona, ono nema Ništa, publike. Ivana, izvini, on večeras mora da pridete. Mora. Brate, sad mi jeste mi frka dok ne krenem onaj walkout. Da izađem. Kako? Izlazak. Šta kažeš? Jeste mi dalje frka pozad. Pozadi mi je, brate, nešto kao dok se spremamo. Da izađem. To, ja mislim da to nema. Ma stalno trema, mislim, Jest. ono... I onda i za kilažu, i za ovo, i za ono. Sad nama, znaš i ti kad si išao u 9.3, bila ti je frka, znači sigurno skidaš kilažu. I onda ti frka oko toga, onda skineš kilažu. Ja sam gladao, znači, baš sam bio, veče pred borbu, kao umreću od gladi, više još putuješ po 10-15 sati do Amerike, druga zemlja, pa dok se snađeš gde šta i kako, mislim, Ja, reci sad Amerika, kako je bilo s Curtisom? Pošto on je jedan od najboljih teškaša. Super, stvarno sam imao dobre sparinge s njim. Čak su iznenadili, pošto kao tamo su svi u fazonu u džimu da niko nije pokušao da ga baci. Naravno, jedin ljudi Srbin koji je došao, pokušao da ga baci, mislim, bacao sam ga, Ali je potrošnja ludilo. Da, nas su spali tamo Na već kad... 125 kila i on. Nema, sada ima 115, ja mislim. 115. A pogledaj ti ko je to ludilo. Ja sećam kad imao 130, kad smo živeli. Ti si živio s njim, on jede, znači, samo McDonald's, balavi, duva travu, i na vrhunskom nivou, znači, totalno drugačije. Kad pričam, ljudi mi ne veruju. Ja uđem u kuću i nađem njega koji spava pored kreveta. Nikad nisam duo. Sa sendvičem. Znači, ja sam ga našao u kući, spava i sendvič mu ispao iz ruke. Kralj. Tako spava. A Gejči, znači isto, lik dođe u minut do 12 na sparing, uleti, bam, on radi trening, tamo kad zove onaj performans gde smo išli za kondiciju, Lendo performans, znači Gejči dođe, znači lik koji ima najviše bonusa, ja mislim, u istoriji UFC-a, svaka borba mu je bonus, on ne može se raditi onu platformu, kao za eksplozivnost, ma on ruke u džepove ovako, skoči ovako, ne može se odvoji od zemlje, znači totalno, kad ga vidiš, anti-sport, a kad uđe u ring, ludački mečevi, bonusi, haos. Znači, uspevao si Curtisa i da baciš i sve, pošto on je inače vrhunski rvač i bio onaj, kako, na koleđu neki šampion. Znaš ko mi je najžilaviji, ko je najjači, crnac isto, pomozi mi, Neil. Neil Magny. Kako izdržljiv je, lik i kondicionalni. Čekaj, on ti je sigurno bio najteži kad radite sparing. On samo beži, ima rič veliki i samo te direktno... A izdržljiv je, znaš, konstantno je u istoj kondiciji, izdržljiv je. Non stop i tako radi ceo trening, ako je 6 ljudi, 6 ljudi. Faca skroz, brate. I totalno, evo ti si bio... Totalno neinteresantan lik za UFC. On je tamo u UFC-u, ja ne znam, i dalje u top,
mislim, nije on top 10. Jeste top 8, 9, da, ali opet se dalje ga podigne. nešto tu, nema Ali ga ga toliko medijski. cene ga uleće short notise stalno. Jeste, Cene ga, On je znaš. stalno u treningu i stalno na 2000 metara nadmorske visine, tako da oni su stalno radi. u kondiciji, bukvalno. Ali sad ne znam da li si primetio, je li dalje tako tamo u Americi u tom džimu, pošto smo bili zajedno, je li dalje Nil kao kapiten i pomaže drugim mlađim borcima, jer nama je svima mlađima pomagao dosta. Jeste. Znači, ja sećam sad, evo, par njih i ušlo u UFC, znam direktno da je on meni je, na primjer, omogućio da vozim kola, da vozim taksi, da zarađujem. Meni je ovaj drugar najviše pomogao, Ranislav, drugar, da ga pozdravim, on vozi, mislim, kamion tamo u Čikagu i to. Znači, vozio si kamion. Vozio sam se kamionom. A ovo je Amerikanac, Bojan Veličković, on ti nije pomogao ništa. Nije. Pomogao mi je, mislim, preko njega sam otišao tamo i to je to, da. Hvala. Hvala svima, hvala svima koji su mi pomogli u određenom periodu života, oni su bili deo, znači, mog života u tom trenutku, da li malo, da li puno, da li su mi pomogli, da li su mi odmogli, u svakom slučaju pomogli su mi kako god i kad mi odmogneš, to može da im pomogne posle. A odakle ti taj rezon? Tako, da. Odakle ti taj rezon? Pa shvatio sam... Jer si od uvek rezonovo tako? Nisam, ali sam shvatio da nemam potrebe da bilo koga pljujem, ogovaram, bilo šta. Svako ima svoju ulogu u životu, oni su bili deo mog života i deo moje neke uloge u mom životu u nekom trenutku, u određenom segmentu mog života, tako da super. Da li ovaj menadžer koji mi je bio godinu dana, da li ovaj prijatelj koji mi je pomogao sa kolima, na primjer, u Denveru, da li ovaj što mi je pomogao da nađem smeštaj u Zagrebu, znači svi su oni u nekom periodu života meni pomogli, hvala svima. I to je to. I vama, isto vama dvojici, vi ste mi pomogli u mojim početcima, ako sam počeo da treniram. I to je to. Pa razumeš, i to je to. I to je sve pomoć u toku života, tako da... Ti si mu dario kontru prvom, kad si rekao ne možeš u sportu, on je bio sad. Ma ne, Gagi su uvijek šale, uvijek zeza i sve to. Ti si uvijek bio moja velika beba. Vi ste bili uvijek minus i plus i meni je bilo super trenirati. Izvini, kako misliš, minus i plus? Minus i plus, Ko je plus, ko minus? Da. Ko je plus, ko minus, ajde. Kako god okreš, menjali smo se. Kako god okreneš. Mirođe je uvijek bio taj koji je strog i autoritet, Gagi je uvijek bio taj koji se zeza i opuštena situacija, tako da to je bilo odličan dobar spoj. Zato ih i dan danas, evo Petra kaže za njih Rođe i Gagi. Niko ih ne zna kao Gagi ili kao Rođa. Da, Rođe i Gagi. To ti kao ime i prezime bilo. Da, Rođe i Gagi. Meni je to drago. Možda njemu nije, ali meni jeste. Da. Znaš što je zanimljivo, Darija? Što imam tog sina žutog malog i dan danas, znaš kako bije Rođu i udara i zapinje? Jedva čekaš koju godinu pa da ga ubacimo u salu. Pa ekstra, sad kad otvorite tamo Ubiće nas daca, ubiće nas daca. Gde ćete svoje sinove, mislim i čerke da stavite na koji sport? Nosioc zvezde dolazi mali Vuk. Čekaj, pitanje još jedno. Meni čerka, ova najstarija, trenira basket već jedno 7-8 mjeseci, ali više ne zanima, mislim da ide sad na judo. Pa dobro. Kreće na judo, prođbaće i to, pa će malo da šaltamo, pa ćemo da vidimo. Ja kad otvorimo zvezdu, sigurno Jovana vodim konstantno svaki trening sa sobom, pa kad doće ono malo da udari neki džak, ali stvarno ne želim da ga forsiram da se bije. Ne bih voleo, ali ako bude bio manijak da pobegne iz škole, da ide na trening, podržat ću, šta god da je. Ima još jedna tema koja mi mene lično interesuje. Treninzi kod Mirka, ozbiljna ekipa, teškaša, ne može bolje od toga. Ceo taj deo, kako je bilo, šta si dobio od znanja, iskustva? Ja i Rođe šetamo, da li to bio Delta City ili Ušće. I šetamo, bili smo za onaj film, neki film je bio Samuraj, i mi smo bili na nekoj konferenciji i stiže meni poruka, mi na stepeništu, imam i danas tu poruku. Da. Stiže mi poruka od Mirka, nešto, frende, ili stole, tako nešto, da li bi došao na 2 tjedna ko mene na sparinge, obezbedit ću vrhunski smeštaj, to tako ide poruka, i to je to. I ja kažem Rođe, vidi poslao mi Mirko poruku, rekao su, ja oduševljen, mislim, svako bi vjerojatno i bio i tako je sve počelo, ja mu odgovorio, došao bi naravno, super. I tako sam prvi put otišao, drugi put, treći put, i tamo sam odlazio stalno. Sad, kao što sam isto rekao malo pre, svako u nekom periodu života ti pomogne, bude deo toga, kasnije da li ti se putevi rastave, da li ne rastave, nije ni bitno, ali meni je tad u tom periodu stvarno to pomoglo. Trenirao sam tamo, vidio neko novo iskustvo, vidio kako on trenira, upoznao neke nove ljude,
Tako da stvarno... Kako je energetski kad je sparinguje On ti je sa on ti je legendom klasičan, tog tipa? što se tiče njega, mislim, on ti je stara škola, vojnik, tad i tad je trening, tad i tad se to radi, čak i neke stvari se, mislim, mnogo puta i ponavljaju i on misli da je to tako najbolje. To njemu radi posao, znači on je to kroz celu karijeru, njemu to radilo vidim posao. sličnost tebe i njega, jer ste individuet i radite samo ono... Što tebi misliš da odgovara i tako je. šta si ti pronašao. Tako je. I to je van svih pravila. A zamisli on koji je uspeo iz koliko je ono mesta, iz Vinkovaca, to ti je gore nego Lačarak, tamo je manje stanovnika i veće selo nego Lačarak, dakle sam ja. Ako on uspeo odande da napravi karijeru i da postane svetsko ime, da postane takav sportista i legenda, pa zašto ne bi mogu ja? Znači, on ima taj neki, znači ima tu neku psihu, ima to nešto u sebi što mu je pomoglo, što ga dovelo do svega toga, tako da ako on misli da su ti treninzi i to njemu pomaže i da to treba tako, znači to je vjerojatno jeste tako. Sad, ja sam to probao, to je stvarno, tamo je bio masakr, znači ti treninzi su stvarno nekad suludi, jer kad si mrtav radiš neke treninge koji su stvarno ludilo, on ima taj vojnički režim. Da, ali mene su u nekom trenutku doveli do, mislim, zasićenja i to je to. Ja sam hteo da pokušam nešto novo, pokušao sam nešto novo i to je to. Mislim, njemu hvala na svemu, hvala svima, nemam ništa loše da kažem i to je to. Ima tu par stavki koji još pre nego što si otišao, jednom prilikom sam pričao s Igorem, našim drugarom. I to, da. Gdje vidim, vi ste slične karakteristike između vas dvojice. To je da ste individue, da radite samo šta vi mislite da je dobro i to što vi mislite da je dobro, ispadne se da je stvarno dobro i da to paše samo vama i nikom više. Ono u što veruješ da ti radi posao, treba da radiš i to će ti vjerojatno dati rezultat. Znači, neki treninzi, stvarno, zagrevanje kod njega ti je, ponedjeljak, sreda, petak, 100 burpija u 10 minuta. Znači, to ti je ozbiljan trening da uradiš, a to je zagrevanje. Onda ide, znači, šado, ide zavlačenje, idu sparinzi i 3 runde, posle toga oni promene, na tebi se menjaju, ne znam, fokuseri. I to ti je to ti je low week, onda imaš high week, 3 puta nedeljno sparinzi, posle sparinga opet isto, znači, fokuseri, promene. I to ti je, znači, taj vojnički to njemu najbolje radi, da. Da. Za njega. Da, i to je to, znači, ja sam prošao to, iskusio video. Interesuje me još jedna stvar, kad si bio tamo, upoznao si u Zagrebu sada patrijarha Porfirija. Jesam. Kako je sve to? To se slučajno dogodilo, snimali su dokumentarac FFC, tamo da sam bio šampion, to je organizacija koja je bila isto jedno vreme na Balkanu i Evropi, tu je jedna vodeća organizacija, da, gde smo se svi borili na kraju krajeva. Oni su snimali FFC Ring of Champions, tako nešto, neki dokumentarac, Amerikanci su to snimali, taj dokumentarac ne znam zašto nije izašao ni dan danas. Uglavnom oni su me zvali, uredno platili za to i ta ekipa koja je snimala iz Slovenije je bila u kontaktu, to je prijateljskom kontaktu sa patrijarhom Porfirijem. On nam je dao odobrenje jer smo snimali jednu, mislim, scenu, mislim, ja pravoslavac, pa sam bio tad trener u Zagrebu. Naša pravoslavna crkva je tamo na trgu Bana Jelačića, tako da snimali smo scenu kako je, tad je nešto bilo pred Božić, pa sam imali scenu kako ulazim u crkvu i to sve. I onda su oni, pošto njega znaju, spojili nas i on je rekao da dođem kod njega tamo u rezidenciju, upoznali smo se. Je li ima neka anegdota, nešto iz razgovora? Tu smo malo pričali i rekao mi da posjetim oca Kalinika, koga i ti znaš isto iz manastira Kovilj. Nažalost nisam bio kod njega, već dugo morat ću da odem. Otićemo zajedno. Bio sam kod njega, isto specifična ličnost koja, eto da, slika, imam tu sliku, da. Tako da, on čovjek trenira, ima tamo, poklonio mi rukavice tada. Tako da, eto, to je stvarno jedno lepo isto iskustvo i... Sad da razmišljam nešto, znamo se bre, toliko se dugo znamo i sad te gledam, ovaj ožiljak na glavi, samo ja znam odakle ti. Da. To nam je od vrata ostalo. Kad sam radio ubeđenje, da neko udario me, da, nije ni bitno, nego flašom me neko bio udario i to moje ti je bio u pitanju šampanjace. Poslije toga sam peo udara u glavu kao šampanjaca. A dobro, možda taj vaš ožiljak, zato i zovu te kao Beli Tyson, ne podsjećaš. A i vala tako se boriš. I ta vrata isto, to je koje je to isto, sve smo to prosili, smo to prošli, tako da
hvala Bogu, A izašli mislim, smo... mi koji imamo 100 kila smo to prošli. Ovi, da, manji nisu, ali polazno. Ja sam radio tamo gde se ne dobija flaša u Švici. Čekaj, kad kažeš vrata, ima jedna anegdota, nikom nisam pričao. Samo radiš vrata, samo boks i ono, rvanje. Šta je to bilo, ono, znaš, kao za vrata, samo trening. Vidi, ima jedna anegdota, ne znam da li sam ono ikom pričao, možda Gagi. Mi ono, tek smo krenuli MMA, prvi neki meč, ne znam ni da li je bio prvi meč. I sećam se kako se zove, sedim na vratima, već je 4-5 ujutro, već je fajrovac, znaš. Ja već krenuo da kucam na vratima, knjavam. A u tom vreme, problem pored, ubijaju se. Dobro, to je, da. Ali u to vreme već maštaš MMA karijeri, znaš. Imaš dosadno, ti nemaš šta da radiš, tu si s treninga, već si umoran, misliš o sportu. I 4-5 ujutro već krećem da kucam, znaš. I samo zvoni detektor. Ko je sad u 4-5 ujutru, ja ovako dižem, Alister. Alister? U mistiku. Da li mi se ovo kao... Mnogo sam sanjao ovih dana. Gledam ovako, Alister, jebote život. Šta će ti ovdje? Gde je to bilo? 2009. Da, bili su u areni, pravili meče brutalne. Bio Kajedan neki? Ne, i MMA i Kajedan, jedno i drugo. Radio Semi Šil. Tako da je. Kad smo kod Alistera, još jedna... I njega sam upoznao da vam u Denveru, ali nismo spali. Ja, negde smo se mi vozili kad smo ja nešto rekao. Da, pazi, po Karaburmi, kod Lilija. To je Zimmerman. Kod Lilija Ne bre. prolazimo, Ovo je kad sam mu ja rekao. brate, šetaju Alister i Zimmerman. Na Karaburmi. Evo, ja gledam ovako, se okrećem ovako, čekaj, brate, polako, evo te, šta je ovo, evo. I tako, dešava se neke Bože. zanimljive situacije. Lepo je zamisli, ma ta vrata ne do Bog nikom. Ko se bavi sportom... To je kod nas početak. A jebi ga. Pa jednostavno... Gledaj, to će biti najveća pobjeda ujedno, brate, MMA-a kada prestanu mladi borci da ide i da rade vrata. Kada budu imali neku stipendiju ili da budu pomoć kluba, nešto tako. Ti u Hrvatskoj ti je 60 € dnevnica sada, ovdje ti je dalje 25, mislim, ajde za 60 € te pare ne možeš zaraditi. Izgubiš glavu. Pa ne izgubiš glavu, nego odradiš par dana nedeljno, jebi, to ti je mesečno 1000 € ne možeš da zaradiš 1000 € da opet imaš neko slobodno vreme, okej, za neki prelazni period okej, ali 25 € mislim da je to stvarno Znači, apelujemo da sve vlasnike... Pa ne, treba da se podignu. Pa sve je skočilo gore, treba i to da se podignu. Pa ne, sve je skočilo gore, treba i to valjda da se podigne. Sad kao, evo, 30 ćemo dati. 30 ćemo dati, da. 30. Ali vidiš, Darek, ja i Rođe smo mnogo bogati. Imamo jednog Darka, jednog Vasu, jednog Limpa, jednog Stefana. Sam nekog zaboravio još. Gde je Josif je? Dobro, Jole je završio, znaš, već ovi što se bore još uvek. Bilo je stvarno super ekipa, ti sad kad pogledaš tu ekipu... Jeste. Mislim, stvarno top. Stvarno ludilo. Luka, bre, sam današnji predsjednik. Mogli bi ovako da završimo podcast, došli smo za lepa vremena. Za lepa vremena. Još lepša koja dolazi. Tako je, da nam doneseš glavu od defrise. Dolazimo ovdje. Ovdje na stole stavimo. Dare, drago mi je bilo. Također. Vidimo se. Ajde. Ljubite i voli braća. I love you. I love you too. Brate, mnogo smo ovo, a koliko traje ovo, brate? Smo počeli.